ljudi moji, dobrodošli u još jednu epizodu specijala za evropsko prvenstvo. Kao što vidite, slike iza nema, vetar mi non stop sve ruši, polomio mi je ovo staklo za snimanje, evo i sad duva, sve se drma, ne znam šta se dešava sa vremenom u Novom Sadu, ali to me neće spriječiti da svaki drugi dan izbacim emisiju dok evropsko prvenstvo ne počne. Danas ćemo da se bavimo francuskom reprezentacijom. To je još jedna u nizu reprezentacija koje su potvrdile svoj finalni sastav za evropsko prvenstvo. Ja sam ovdje detaljno sve izvukao za svakog igrača kog je Deschamps pozvao u tim, kako je imao sezonu, uporedio sam ocjene na raznim sajtovima, stavio u jednu za svakog od njih i također ću reći moje mišljenje za svakog od tih igrača, reći ću što očekujemo od francuske reprezentacije na ovom turniru. I reći ću, ja da sam trener, kakav bi ja sastav izveo, ko bi mi ulazio sa klupe, ko bi igrao koju poziciju i tako dalje. Kao što znate, Francuzi su drugi favorit za osvajanje evropskog prvenstva, posle Engleza. Najveća kvota koja se može naći da oni osvajaju je 5. Znači, kvota 5 se može naći da Francuska osvaja evropsko prvenstvo. Neke kladionicama je to 4, 4,50, 4,90, ali najviše što sam našao je 5. E sad ovako, krenut ćemo od tri golmana koje je Deschamps pozvao na Euro. Samba iz Lansa, Areola iz Veskema i Mainan iz Milana. Što se tiče ove tri golmana, Sambu sam najmanje gledao, gledao sam ga možda jedno 3-4 puta ove sezone, jer sam također i Lans gledao samo 3-4 puta. Solidan golman, opet mislim da Francuzi imaju čak i bolji golman od njega. Tako da nisam baš bio siguran da će njega pozvati, ali pozva ga. U svakom slučaju mislim da će on biti treći golman i mislim da neće dobiti mnogo velike prilike da igra. Osim ako sam ne povreden neki od ove dvojice. Inače, njegova ocena za ovu sada sezonu je 6,9. To je sasvim solidna ocena, da kažemo prolazna ocena. I eto, Deschamps je vidio nešto kod njega i pozvao ga je u nacionalni tim. Idemo dalje. Drugi golman, Areola iz Veskema. Imao je dosta dobru sezonu, imao je dobrih odbrana. Njegova ocena na ovim sajtovima je bila u proseku 7,1. Isto kao i Mainana. E sad, kada bi poredili Areolu i Mainana, meni ipak Mainan bolji golman i verujem, to jest prilično sam siguran da će on biti prvi golman francuski. On je po meni trenutno u top 5-6 najboljih golmana na svetu. Stvarno zna svašta da odbrani i visoke lopte i niske lopte. Nema neke velike mane kao golman po meni. Naravno, svaki golman nekad ima neki kiks. To je sve normalno, ali sve u svemu, Mainan je vrhunski golman i verujem da će uvijek da startuje svaku utakmicu na evropskom, osim ako se ne povredi. E sada prelazimo polako na odbranu. U odbrani su, prvo ću pročitati sve igrače koje je pozvao, pa ću onda da prokomentarišem. Pozvani su Hernandez iz Milana, Konati iz Liverpoola, Koundé iz Barcelone, Ferland Mendy iz Reala, Pavard iz Intera, Saliba iz Arsenala, Upamecano iz Bayerna i Klaus iz Marseja. Ajde krenemo od Klausa. Klaus je momak koji je imao vrhunsku sezonu u Marseju. On je od svih ovih odbranbenih igrača, po ocenama na ovim sajtovima, imao najbolju prosječnu ocenu, a to je 7,3. Tako da, on je desni bek Marseja. Ni njega nisam iskreno previše gledao, gledao sam ga u par utakmica. Bio i dao gol, ima par golova, par asistencija, zna da probije, solidan stvarno igrač i po meni je zaslužio da dobije poziv u nacionalni tim. Upamecano, inače moj omiljeni odbrambeni u francuskoj reprezentaciji, mnogo je bio dobar u Leipzigu, ne znam šta mu se dešava ove sezone u Bayernu, ja sam čak mislio da ga možda neće ni pozvati, ali opet, u kvalifikacijama za evropsko je pružao solidne partije, dok u dresu Bayerna baš je bio loš. Imao je baš ozbiljnih hikseva,
Neki su ga čak prozvali Upa Maguire, sprdaju se sa njim. Ali sve je to zaslužio. Opet kažem, on je odličan igrač, samo imao dosta lošu sezonu. Najlošu ocenu dobio svih odbrambenih ovde, 6,7 samo. Ali za tu sezonu kako je imao, čak je 6,7, možda i puno. Ja sam očekivao da će to biti 6,4, 6,5 maks. Idemo dalje. Saliba iz Arsenala ima odličnu sezonu iza sebe. On je dobio ocenu 7,1. I mislim da će on možda da se nađe i u startnoj postavi francuske reprezentacije. Pavard u Interu, dosta dobra sezona. Isto ocena 7,1. O njemu nema puno šta se priča, on je već onako veteran, da kažemo. Zna se da nije neki prebrzi igrač, ali je tehnički jako potkovan. Ume da da go, ima dobar šut, ima odličan ubačaj. Ferland Mendy nije toliko ni igrao u Realu, niti je nešto briljirao, nisam očekivao da će ga pozove. Njegova ocena je kao i Dupamekana na 6,7. To je igrač koji ima dobar potencijal, ali ga povrede muče u karijeri i mislim da nije dostigao neki svoj vrhunac još. Koundé iz Barcelone, odličan igrač, odličan je bio i Sevilla i mislim da će biti borba između njega i Konatea za prvi tim. Opet, Upamecano je dobro igrao za francusku reprezentaciju u kvalifikacijama, tako da me ne bi zanadilo čak ni da on bude starter. Opet, tome ću malo više kad prođem sve igrače. Imamo Konatea iz Liverpoola, dobar u skoku, dobra igra glavom, jak u duelu, ali nekad zna da kiksne. Nekad u nekim bitnim utakmicama je imao par kikseva koje sam mu zapamtio. Tako da ocena od 7 može da prođe, po meni bi možda bila za nijansu manje. I Teo Hernandez iz Milana, vrhunska sezona, daje golove, asistira, probojan, dobro dribla. Mislim da će on sigurno biti u startnoj postavi kao levi bek. Ne vidim da iko drugi može tu da igra umjesto njega. Njegova ocena je 7,2, po meni je mogla biti čak i malo više. Ja sam ga cenio na 7,4, čak i na 7,5. Idemo sada na vezni red. Dešavam se opredelio da pozove ove igrače. Kamavinga iz Reala, Fofana iz Monaka, Kante iz Al-Ittihada, Rabiot iz Juventusa, Tchouaméni iz Reala, Zaire Emery iz Paris Saint-Germaina, Barcola iz Paris Saint-Germaina, Kingsley Coman iz Bayerna i Dembele iz Paris Saint-Germaina. E sad ovako, Kamavinga, dosta dobra sezona u Realu, sve više igra, možda će od sledeće sezone da bude stalno i starter, sada dolazi već te neke godine da je i sazreo, tako da on će tu da se bori za mesto u prvom timu sa još par igrača, bit će jako gusto između njih. Njegova ocena na sajtu ime 7,1, ja se tim slažem, tako bi mu ja dao, 7,1, 7,2. Fofana iz Monaka, njega nisam previše gledao, hvali ga dosta, ocena mu je 7,2 i svi kažu da je zasluženo došao do nacionalnog tima. Na tome ću se zaustaviti jer kažem, nisam imao previše prilika da ga gledam i nisam ga nešto previše zapazio iskreno u Monaku. On je neki igrač tipa kao Kante, mnogo doprinosi, presreće lopte, otima lopte, dobar je u odbrani i to je jedan od onih, da kažemo, neprimetnih igrača koji znaju da kvari igru drugog tima i tako dalje. Kante, njegova sezona, da i Fofana, ocene 7,2. Što se tiče Kantea, njegova sezona u Al-Ittihadu u Saudijskoj Arabiji nije baš neka fenomenalna, zato me čudi da je dobio ocenu 7,2. Ali opet, 7,2 u Saudijskoj Arabiji je kao u Evropi, da kažemo, 6,6 ili 6,7, recimo pola ocene manje. Rabiot, odličan igrač, jak u duelu, dobar šut, dobra igra glavom. Ja bi Rabiot iskreno držao u prvoj postavi, imao odličnu sezonu u Juventusu, po meni bio uz Vlahovića i Bremera, možda i najbolji igrač u Juventusu. Tchouaméni, odlična sezona u Realu, čovek može da igra i u odbrani, i zadnjeg veznog, i veznog. Znači, menjao mu je Ancelotti sve moguće pozicije i svuda se dobro snašao. Zaslužio je mesto
u nacionalnom timu, ima jako perspektivnu budućnost pred sobom, stvarno odličan igrač. I on i Rabiot su dobili po 7,2. Iskreno, jednom i drugom bi možda dao koju ocenu više, po 7,4 kako su sezonu imali. Zaire Emery iz Paris Saint-Germaina, njegov ocena je 7. On je baš premladi igrač, ima jako malo godina, mislim da je zaslužio mesto u nacionalnom timu, ali najvjerojatno ćemo ga vidjeti baš nešto previše da igra. Barcola, Bradley Barcola, ja za njega govorim već godinama, po meni je on najvećih talenata. Momak je prebrz, prodoran, vrhunski dribling, ima osjećaja, dobro se uklapa sa Mbappeom i ostalima u Parizu. Odma je znači počeo da igra vrhunski, iskoristio svaku svoju priliku, beležio golove, beležio asistencije. Dobio ocenu 7,2, ja bih mu dao 7,5 ili 7,6. Od njega mnogo očekujem i verujem da će ulaziti čak sa klupe i mislim da bi mogao da napravi razliku. Znači, obratite pažnju na Bradley Barcolu. U budućnosti očekujemo njega jako veliku karijeru. Kingsley Coman i Dembele, njih ćemo zajedno. Dembele 7,4 ocena, Coman 7,3 ocena. Ipak, Coman nije toliko igrao ove sezone. Kad je igrao, bio je dobar, ali povrede su ga omele da kao i uvek briljira, da kažemo. Mislim, je Bayern mnogo bio bolji sa njim, ali eto šteta, povrede su ga uništile. Lično, jedan od mojih omiljenih igrača, Kingsley Coman, nemam ništa loše kažem za njega, kad je u formi i kada nije povređen, je jedan od najboljih igrača na svojoj poziciji na svetu, to desno krilo, da kažemo. I ja bi čak uvek njega stavio pre Dembelea, iako je Dembele isto predobar igrač, ali Dembele ima nešto što me nervira kod njega, nekad tako zna da se ishalavi, kada može dodati da bude siguran go, nekad tako zna da promaši nešto što je nemoguće promašiti, tipa kao Timo Werner ili Darwin Nunez, ima taj neki faktor u sebi da zna jako da zabralja. I tako mi nekad deluje da mu je sve jedno. Kad se trudi, kad je u formi, stvarno je on najboljih isto na svojoj poziciji na svetu. Ali eto, mislim da će Dembele dobiti priliku pre Comana, samo iz razloga zato što ima malo bolju sezonu i zato što Coman se još oporavlja od povrede. Očekuje se naravno da će biti na evropskom već 100% spreman, ali zbog trenutne forme Dembele će vjerojatno dobiti blagu prednost, odnosno Kingsley Coman. I što se tiče napadača, Griezmann, Mbappe, Giroud, Kolo Muani i Thuram. Kolo Muani jedini imao sezonu, da kažemo, tu i tamo. Dobio ocenu sa 6,9, poštena ocena po meni, odličan igrač, ali treba će mu još malo vremena, ja mislim, se uklopi u Paris Saint-Germain. Giroud, klasika, kao i uvek. On je neki onako X faktor. Ja ga ne bih u Francuskoj držao, na primjer, kao startera, sigurno, ubacio bih ga s klupe ako zagusti. Opasan je najviše kada su prekidi i kada je u pitanju igra glavom. Tako da, Giroud, znači sedmica, i sad idemo na Griezmana. Griezmann, jedan isti od mojih omiljenih igrača, čovek koji je ključni za francusku reprezentaciju, čovek koji je pravi playmaker, zna da probije, zna da dribla, ima pasove neverovatne, završnicu neverovatnu, dobro izvodi penale. Znači, Griezmann kada je u formi je ne samo na svojoj poziciji, nego jednostavno jedan od najboljih igrača na svetu. On je klasa i od njega jako puno očekujem. Imao je odličnu sezonu u Atletiku, dobio ocenu 7,4. Ja bih mu za ovu sezonu dao ocenu možda jedno 7,7, 7,8. Stvarno je blistao. Thuram, sin od Liliana Thurama, Markus Thuram, vrhunska sezona u Interu, dobio ocenu 7,3. Ja bih mu dao bar 7,5. Dao je gomilu golova, ima i gomilu asistencija. Sjajno se slažu oni Lautaro Martinez, odlični su, štete za Inter što su ispali nesrećom Ligi šampiona, mislim da su i tu mogli mnogo dalje da odguraju, ubedljivo su osvojili Calcio i ja bi Thurama možda čak stavio kao centralnog napadača za prvu postavu u francuskom timu. I naravno Kylian Mbappe, jedan od najboljih igrača sveta, jedan od najpopularnijih igrača sveta, jedan od najplaćeniji možda igrač sveta ako ne računamo naravno Ronaldo i Messi koji su da kažemo nisu u Evropi, ajde. Od njega se maksimalno očekuje, imao je vrhunsku sezonu u Parizu, najbolji strelec lige, malo je falilo dođe do finala Lige šampiona, Pariz nije imao sreće protiv Dortmunda, stvarno se ispromašivali. Njegova ocena je najbolja od svih igrača u Francuskoj, 7,7, ako Mbappe dobije 7,7, nema puno igrača u cijeloj sezoni koji su imali bolju sezonu od njega, ja bi njemu dao
barem 8 za ovu sezonu. E sad ovako, prošao sam sve igrače, sada ću da vam kažem iz kog tima ima najviše igrača. Paris Saint-Germain 5 igrača, Milano 3, Real 3 i po 2 igrača iz Intera i Bayerna. Znači to su sve prejaki klubovi i ovo su sve vrhunski igrači. E sada, da sam ja trener, kako bi ja to odradio? Na golu bi bio naravno Maignan, ispred njega bi stavio Salibu i sad kao centralnog odbranbenog. E sad, Saliba mi je tu neko možda ima najbolju sezonu od svih centralnih, ali pored njega ne znam mislim da li bi stavio Kundea ili bi stavio Konatija ili bi čak stavio Pamekana. Ako gledamo samu sezonu što tiče klubskog futbala, Upamecano onda ispada iz priče, ali opet ako gledamo kvalifikacije, Upamecano je dobro odigrao. Ali, ajde, ja ću ga kazniti zbog loše sezone, stavit ću ga na klupu i između Kundea i Konatea opredjelit ću se za Kundea. Znači, ja bi igrao sa Salibom i Kundeom. Levi bek bi mi bio naravno Hernandez, to nemam nikakvu dilemu, a kao desni dvomim se između Pavara i Klausa. Klaus ima vrhunsku sezonu, ali opet nema toliko iskustva u nacionalnom timu kao Pavar, koji je sve osvojio sa Francuskom i možda bi se zato ipak opredelio za Benjamina Pavara. Dvojicu centralnih veznih, tu je isto jako teško se odlučiti. Znači imamo Kantea, Rabiot, Tchouaménia, Fofanu i Kamavingu koji igraju u principu na tim pozicijama. Kantea ne bih stavio, bio i povređen, ipak dosta je slabija liga saudijska od ovih top 5 evropskih i mislim da malo i godine ga stižu. Fofanu iz Monaka, opet kažem, dobar igrač, vidim odličnu sezonu, ali ipak ja kao trener nemam povjerenje u njega, nisam ga previše gledao, tako da bi moj izbor bio između Rabiot, Tchouaménia i Kamavinge. Ja bi se opredelio za Rabiot i Tchouaménia. Ipak Tchouaméniu dajem blagu prednost odnosu na Kamavingu. Polušpic, naravno Griezmann bez ikakve dileme, on mi je 100% siguran. U napadu kao centralni napadač, Tiram po meni bi trebao da igra i pre Kolomani i pre Žiruda. I sad po bokovima. Levo krilo, zna se Kylian Mbappe, ali Barcola možda igra i iz desne strane i s leve strane. On bi mi tu bio kao neka super izmena. Dok sa desne strane Dembele i Coman, lično više volim Comana, dva su vrhunska igrača, ali ajde zbog sezone koji ima Dembele i zbog povrede koji ima Coman, dao bi prednost Dembele. Znači moj tim bi izgledao ovako: Maignan, Saliba, Kunde ispred, levi bek Hernandez, desni bek Pavar, ispred njih kao centralni Rabiot i Tchouaméni, ispred njih Griezmann, u napadu kao centralni Marcus Thuram, sa desne strane Dembele i sa leve strane Kylian Mbappe. Imam veliko očekivanje od Francuza i po meni su jedan od glavnih favorita da osvoje evropsko prvenstvo. Ima tu mnogo faktora koji će da utiču na sam rasplet događaja na evropskom i ima još vremena, ne znamo da li će možda neko se povredi, da li će neko da ga zameni. Ali neka moja predikcija je da verujem da Francuzi stižu barem do polufinala. Naravno, mogu da stignu i do finala i da osvoje, ali eto, po meni, mislim da neće Francuzi da osvoje evropsko, ne znam. Mislim da mogu doći do polufinala finala, ali jednostavno imam neki osjećaj da ga neće osvojiti. Možda grešim, ne znam. Ali između njih, na primjer, i Nemaca, jako je francuski tim zvučniji, jako je francuski tim jači. Na primjer, ja bih dao prednost malo veću da osvajaju Nemcima zbog domaćeg terena. Toliko ljudi od ovog klipa, sljedeće zbacujem opet za 2 dana, to je preko sutra. Nadam se da vam ove informacije koje iznosim pomažu, da će vam pomoći kad se budete kladili, da sam skrenuo pažnju na neke igrače. I to je to. Pokrili smo sada francusku reprezentaciju, vidjet, ne znam i sam šta ću još sljedeći epizod raditi, sve zavisi koji će nacionalni timovi pre da potvrde sastave. Vidimo se nekog, evo sad sam se još izbunio na kraju, vidimo se u nekom narednom klipu, ljubi bratu.